Stiže, vruće. Ne diraj, to nosim u Nanu. Čuj mi, ba, nas dvoje bi za badnjak mogli ostati kod mene, a? Ili tu? No, obećala sam Nadi da ćemo doći. Aha, pa dobro, gle, ali... Poslije ponoći samo si moja, znaš. Dobro, što sam ja rekla? Ma samo jedan, molim te. Pa ko da nikad nisi jeo kolače? Pa gle, ovako fine ne. Dobro je moja baka govorila, znaš, domaći su najbolji. Gle, napravit ću ti koje god hoćeš, samo molim te pusti na miru. Dobro, ali onda ću ti napraviti spis, znaš, ako ti nije teško. Daj, čekaj. Kako je krenulo, konačno ćemo imati lijep Božić. Zahvaljujući tvojoj divnoj mami, znaš, stvarno radi čuda u kuhinji. Samo u kuhinji? Te kad probaš njezine torte. Ko ćeš mama raditi Dori za rođendan? Pa ne znam, mogli bi od Hestena, ha? Može, obožava Doratu. Ana, ti još jedina nisi izvukla, ajde. Što? Trebaš izvući 2 papirića. Zašto? Daj samo izvuci. Stvarno ti treba zabave. Slušaj mi, idem danas u shopping i možeš se igrati s Dorom. Daj, pusti Anu na miru, molim. Pogledajte Ive kak je sam prefrigana. A nisam, pa Dora je uvijek vesela. Zapravo imaš pravo, baš bi i mogla. Dosta mi je ovog, već vidim dvostruko. Ajde, bar ti neće biti dosadno. Pa ja ti mogu pomoć. Evo ti malo kolačića. Samo da odnesem u Nanu u kolače, a Bor nam je dao slobodan dan. Pa snaćemo se, Dora i ja same.